Može, može. Dobro večer svima. Što se tiče same utakmice, nije nam išlo od ruke, što se reklo, ništa. Ništa, ostaje da se spremamo dalje, da pokušamo da se izvadimo iz ovog teškog trenutka i to je to. Iz dobrog grada mora doći bolji rezultat. Ekipi Obilić je čestitao i na fenomenalnoj igri večeras i poželio je mnogo sreće u nastavku sezone. Ništa, dobro večer svima. Jednostavno, fenomenalna naša utakmica, odigrali smo većinu, nekih 50 minuta, stvarno skoro pri perfektno, prvih 10 minuta smo bili nekako spušteni mahko, nekako nesigurno, ali vremenom dobili smo na sigurnosti i dobili smo prilično sigurnu utakmicu. Čestitam protivnicima stvarno na fer i korektnoj igri, borili su se, ali mislim da smo večeras stvarno pokazali da zaslužujemo mnogo više i da ćemo u narednim utakmicama rediti sve pobjede, ja se nadam, do kraja ove sezone. Dobro, momci. Ćao. Ćao. Dobro večer, dobro večer svima. Da, ovaj težak poraz smo doživjeli večeras, ali to je zasluga na obostrano, tako, odnosno moje nezadovoljstvo, a Mare to zadovoljstvo. Naša loša igra, odnosno samo prvih nekoliko minuta, 5 minuta nekako smo se držali i poveli sa 2-0 i čim smo promašili 2-3 situacije u napadu, nekako smo izgubili ritam. Neću da opravdavam svoju ekipu ili da umanjim poraz, fenomenalno je Mare to pripremio i zaista Bobilić igrao sjajno večeras. Znači, predvođen i Bukvićem, i na kraju kraju Šapom, i Estovićem, i Urošom Mitrovićem, tako i Slavićem, tako da tu nema dileme, ali moja ekipa ne samo što je igrala lošu napad, vidi se to po 35 primljenih golova, nego je problem bio što smo mi ekipa koja trči i koja daje puno golova iz tranzicije, a danas nas je Obilić u tome prevazišao. A to je rezultat naših slabog napada. Tako da sve čestitke Mare na pripremljenoj utakmici i želim sreću u daljem nastavku prvenstva. Hvala najlepše. Pa evo, dovezit ću se na Žikicin komentar i znali smo dakle preti najveće opasnosti, baš to trčanje i generalno rekao sam momcima da ne računam, da kažemo, neku veliku četvorku ili kako već, Vojvodina Metaloplastika, gde su za nas i dalje nedodirljivi. Radnički Kragujevac je jedina ekipa koja nas je bukvalno pregazila, što se kaže, ko plitak potok u prvom delu. Ne da nismo mogli da pariramo njihovom trčanju, nego je to bilo katastrofa. Tako smo ispremali ovu utakmicu i u nekom delu prvog poluvremena smo imali problem sa tim. Posle tog time-outa rekao sam samo disciplina, ne gledamo da li smo dali go, nismo, čućemo svi prek nazad. I srećom, njihov napad je malo zataio, tj. Imali smo sjajno raspoloženog kapitena Gorana večeras na golu. Tako da, čestitke mojim igračima stvarno za fanatičnu borbenost i jer mi držimo do sebe, hoćemo da ostanemo u ligi, hoćemo da budemo u društvu najboljih i hoćemo da igramo do kraja svaku utakmicu od prvog do posljednjeg minuta, da damo sve od sebe. Žikica radi sjajan posao u Kragujevcu i sve najlepše u daljem i nadam se da će malo da prošire roster, da budu malo konkurentniji, da možda zakucaju na vrata play-offa, tako da, eto, Žile, sjajno to radiš i sve najbolje. Hvala, hajde. Se vidimo.